Pozdrav ljudi, dobrodošli u današnji klip. Igramo GTA 5 sa Progijem i Mexom. Znači, nadam se da ćete uživati u današnjoj epizodi. Joj, kakve su ovo cigare tu, 18 nešto, 18, ja nemam 18 godina. Pa di si Progi? Oj, ideš šutaš čovjeka, šta ti je? Ma nisam to ja, to je moj druг. Vidi ga, pogledaj ga tu što si ga šutio, vidi ovo. Ma nisam ja, to. Da ga ja malo još kotaš zgazim. A to ti je... To ti je za dobrodošlicu, znaš. Čekaj da i od tebe jednom. Joj, pa da se tuče, nemoj da vadim pucam, razumiješ? To je za dobrodošlicu. Progi. Imaš tu nešto. Ajde reci šta je. Ajde ja tebe upoznam s jednim mojim prijateljem. On je to vani ispred, čeka nas. Pa... Može, ajde, samo makni taj prst mene, nemoj da držiš ovak, razumiješ? Pa morao sam pokazat na tebe. Vidiš ovu ženu, pogledaj. Vidim. Ugi, vidiš onu tamo ženu? To ti je od Matea, ova sestrišta. Aha, jel ti zgodna ona? Onda je beži, ima 3 dece i 5 muževa. Ma to nema veze, možeš ti bit 6. Ma da, a sad što su ova 4 muža poginjela. Ugi, jel znaš ti da su umrli 4 muža prirodnom smrću? Ne, pa kako kad su pali iz balkona? Pa da, pa to ti je prirodna smrt, razumiješ? A meni je to nešto sve sumljivo, ajde mi pokažeš od Aj jesi Šašav, ajde da ti pokažem tog prijatelja. Joj, ima dobro auto. Si vidio što radi majstor? Po Jesse Mix. Dobar dan gospodine. Dobar dan gospodo. Dobar dan. A ko je ovo? Daj malo izađi da te upoznam. Ajde. Pa ti ko da vodiš ljubav s tim autom. Razumiješ? Ko familija. A moraš paziti, on se previše ljubi, razumiješ? Ma da. Malo čudno bude, razumiješ? Mex, ovo ti je Progi, ovo je Mex. Šta ima? Dobre naočale, znaš da imam ja take? A bez žancije. A vidi moje su Hugo Boss. Tetovažu. Tetovaža onako Corleone. Ne predstavlja moj znak. A to je tvoj znak, A vidi moje su naočare Hugo Boss. Ma joj, ti imaš naočare ako ideš na trčanje sad odmah. to. Odakle ti ovaj auto? Ti nabavljaš neke aute neke, šta je ovo? Da, ja sam ti neki mehaničar. On ti je kao mehaničar. Pa čekaj, ti bi mogao meni nabaviti auto onda jedan, a? Pa da, mogu. Ja ti dovezem auto, ti ga urediš. Joj lele, ak ti on bude uređivo auto. Imaš neku garažu da vidim kak ih imaš? Pa mogu je pokažem, ajde se i pratite me vas dvojice. Ak ti on bude uređivo auto, bude ti letio ko njegov. Da. Aj Ugi, mogu ja voziti, ti sedi. Aj ovo je isto tvoj auto. Joj, pa to je isto ko to onaj brzi žurio auto. Prestani žurja. Evo. Vidi ovo, još skoro se poginjavaš. Tu što ide. Ali dobre su mu koštice, ovog te reći. Ajde da vidimo ko je brži. Da može? Se trkaš, ajde. A kak da ajmo stati na liniju tu. Ajde. Čekaj, evo liniju sam. Evo ga. Ja vidi ludaka čovječe. Ajde, 3, 4, sad. Joj, vidi ovaj digne na zadnje. Pogledaj ovo. Ja. On je u svoju ugradio turbo konje, razumiješ? Ugradio je 2 nas. Sad ti da leti, razumiješ? Da. Mex, di ti je ta kuća, ima? Evo je tu levo. Tu lijevo? Ajde. A tu desno mislim? Ma krivo rekao, on ti ovoga ne zna orijentaciju, znaš. Ajde. On ti bio loš iz geografije. Ček, da ću se vratiti unutra. Što me pobiću? Treba jedan da sad da uđe, da bi... Aute. Pazi se, ali vidi ne za ovo. početak. Pa da. Ugi, pa nisam znao da imaš tako dobrog prijatelja. Pa. Ja ti kažem, ja se samo družim s najboljim ljudima. Supra, Toyota. Imaš i Supru? Ma ima. I suprasnu krmaču. Ovaj mi se sviđa, razumiješ? Jesi čuo Progi? Ovo Golf 1? Da. Kec, vidi ga. Pušten do kraja. Jedva ide po podu. Ima. Stvarno? On ti ima ovoga, umjesto ove Supre ima ti i suprasnu krmaču, znaš?
Super. Ug je poludio. Nije pio tabletu, znaš. Ima ludilo. Ludilo ima, nemoj reći. Nemoj da čuje. Ludilo, onda tabletu za ludilo. Tabletu za ludilo. Pa ćete kod mene na piće da sratim. A malo u stan, a pa može, ajde. Ajde. Može. Jesi... Pa ćemo otići, imam ja jedan auto, razumiješ, pa da mi urediš. Baš me zanima kako ti to urediš. Jesi kupio ono za igranje igrica gore? Imam televizor. Televizor, ali jesi kupio onu spravu za igranje? Punije se malo. Ajde, bazite mi na vrata. Evo moj apartman. A to je tvoja gajba, tu ti visiš, a? Evo imate ovdje vina, se poslužite. Ja mislio ovo neke lubenice. Daj mi da popijem odmah. Evo, Ugi će se poslužiti sam. O, imaš i banane tu. Koliko ti je staro ovo tu? Da dugo? Ne, svako jutro nova nabava. Svako jutro? To. Vidi ovo. Mogu još jednu čašu, Mek? I slobodno, Ugi, evo za tebe progiram Tu si pravo tanjure neki. Viski? Malo viski, malo Coca-Cola. Kak je ovo sok tu? Šta je ovo? Green juce. Joj, Mek. To ću ja malo sad zdrbnit ga, razumiješ? Mek, ja sam se napio, Mek. A Ugi, pa prestani dosta, a ja ti kažem, on je lud. Nisam trebao pokazati vino, vidi ga. Vidi ovo, evo napiće se, ma šta sam rekao, ma ne Ugi, ma ne imaš šta raditi, razumiješ? Kafana je moja sudbina. Evo ga, napio se. Ona već se mi uzeo. Joj, što ti kaže njega, odvezemo malo u noćni klub, a? Ako hoćeš, mogli bi. Pa mogli bi, Kafa je moja istina, zelo jedina. Jo, evo ga, napio se. Jo, imaš neki auto s 4 vrata. Pa ne znam. Ako nemaš, ubacit ćemo u GP koga. Vidim što plese Evo, online nabavka auta. Može. Vidim što plese, igra večka je. Jesi dole? A vidi ovaj motor, vidi ovaj motor. To je za mene, tamo za mene. Čekaj da nađem. Ne mogu da sjedem na njih. Ugi, nemoj da povraćaš. Nije mi dobro, Nek, isporačiš ti čitao auto. Ajde, ovo prvi puta. Da ga bacimo u kontejner, a? Šta misliš? Ajde Ugi, povrati se ti ovdje, pa da ga stavimo. Ajde Ugi, joj, oprdnio je. Ajde Ugi, povraćaj tu, brzo izlazi van. Joj, evo ga, povraćaj. Eno, pao je odmah iz auta, ti je izato. Evo ga. Ja mislim da ovaj se usro, a ne da povrati. Ajde, ulazi nazad. Jel ti bolje sad malo? Bolje. Je, bolje, a dobro je to onda je. Evo, dobar ti ovaj auto, Max. Novi. Max. Ovo je onaj kamatarski, a? Pa da. Max, ovoga, malo sam ti siceve ovoga za... Jao, pa dobro Ugi, kako se čistiš? Morat ćeš Ugi čistiti, ne možeš to tako čovjeku, auto si zeznio čovječe. Odvešću ja kod Milunke. Odvešću ga ja kod Milunke sutra, ona će to meni za džaba. Ulazili bi ovdje na glavni. Pa ajmo mi na glavni, kontaš. Ma bože, ajmo mi smo face. Pa da, to ti kažem, kontaš. I pjevamo, kafa je moja subija. Ugi da krivi put ideš, vidit ću bana. Koji lik. Kazino čovječe. Zašto ti mene ne voliš? Evo ga. Zašto ja sam pijan jako? Svaki noći. Evo toči mu, pogledaj, evo vidi tu. Svaki noći se ovako gledam. A Ugi, jel moraš piti? Ugi? Moram, brate. Popi još jednu za dušu, ajde. Još jednu za dušu. Hoću, naravno. Ta je zadnja. Nemoj da bude zadnja, ne do Bog da bude zadnja. Ajde. Joj, čovječe. Ne da ti više ženska, vidi. Ne da, gotovo, pokazuje mi ne. Kaže ti ne možeš više dobiti, razumiješ? Evo. Šta kažeš? Ajde idemo mi van, bolje. Evo ga, ide još jedna.
toči mu opet. Evo, gledaj sad. Evo sad, samo ovo. Jack mu toči, čovječe. Ajde malo na toči, ima baja Pa ne, para. Ugi, pa ne, šta je? To je to. Ugi, evo vidiš što maše glavom. Evlonu, mora da se pije, da se igra, da se pije. Max, pa gdje si ti? Ovo se napio, što ja od ova, ne mogu Max, izdržati. alo, Ajde ja tebe odvezem da mi urediš jedan auto, šta kažeš? idem ja s vama. To bi možda mogli idući put, dajmo Ugija stavi da spava kod tebe. Ajde, može to. Ajdemo Ugija baci da spava. Na livadi, gdje bre zabija, gdje bre zabija. Vidi on sede ispred, sad kad ti povraća sve ispred. Ma evo, možda malo i po Maxu. Ugi kaže ako treba da stavimo. Ja vas pešem. Joj, treba smo taj za Ugija, ono posebno padobransko sjedalo da iskoči van. I ovu vreću isto. Max, daj otvori prozor, da ja glavu kroz prozor bacim. Pa ne radi mi prozori. Morat ću povraćat, stani negdje tu, Da stanem? Stani negdje u blizini, majko, bit će svega. Jo, evo ga povraća. Vidi ga. Jo, nemoj da... Nemoj na auto! Vidi ga što hoda, jer znaš ti, aj hodaj ravno po liniji tu. Idemo mi bez njega, ko njega šiši. Vidi ga auto, možda se opameti. Aj upadaj. Ajde, sedi. Ajmo. Max, mogu ja vozit. Ne, sad ti ja nema sad vožiti. Znaš kako ja vozim, bolje nego Milan Šumar. Bolje nego ja. Evo stigli smo ljudi. Ajdemo, Ugi, moraš malo spavati, razumiješ? Nije to dobro, nije dobro po tebe. Ma ne moram ja spavati, ja pivam samo. Opet Max, sam ti otkad ga je ostavio ovaj, znaš, uvijek pije. u kafani. Duboko umne razgovore sa mnom. Meni bez nje ništa nema. Lezi tamo Ugi, vidi, dođi vam. Tu su moje lude Ajde, vas dvojica noći. legnite malo. Nikad nisam Ajde, u tome. lezi. Evo leću ja pored tebe. Ej, kafano, moja rano. Razumiješ? Lako doći, samo mi odmarite. O, lako noć, joj. Ugi mnogo približi kod tebi. O, ja ću se maknuti. Ugi, aj ti odspavaj, pa se čujemo kasnije, pa ćemo nešto... Idemo kasnije urediti auto, znaš, Mek će nam urediti auto. A može, dajmo, Ajde mi njegov stavimo, idemo gore. I pozdrav ljudi, to bi bilo to, nadam se da ste uživali u današnjem klipu. Ako jeste, lupite like, share, sub i komentar naravno. I zapratite me na trovu Ugi.jet.